dragi gledalci, dobroveče, draga publiko, dobroveče. Želim svima vama koji ste jedno čekali 22 sata, kojim im posle da vas pozdravim, da vam poželim dobrodošlicu u još jednu emisiju u kojoj će moje kolege novinari postavljati pitanja za drugarima, ali to nije jedino što će se večeras desiti u ovom ovde studiju. Vidjet ćemo kako će ovo večer teći i u kakvu ćemo noć zapravo zagaziti. Pre toga, pre nego što vam kažem šta će se na samom početku dogoditi, poželaj bi dobrodošlicu mojim kolegama sa moje leve strane, Milena Videnović, Srpski telegraf, portal Republika RS. Dobroveče, Milena, dobrodošla. Dobroveče, dobroveče prvo tebi, publici, kolegama mojim, svim gledocima. Jedva sam čekala da počnemo. Jo, i ja isto. Bila sam, nisam znala da li će reći ko dolazi sigurno Milena, dobro. Ali njega sam videla i u šminkernici. Drago mi da je večeras ovde. Jovan Ilić, Blic Zabava. Dobro večer. Dobro večer, dušica tebi, publici u studiju, kolegama. Naravno, gledala sam pre malih ekrana. Spremno čekam. Najavila si ovo iznenađenje večeras. Da. Pravo da ti kažem, jedva čekam da se to dogodi, da vide gledalci čemu se radi. Jo, ja isto. Jedva čekam da popričamo sa iznenađenjem. Jes, sve takođe. I Darko Tanasijević, portal Pink RS. Dobroveče, Darko, dobrodošao. Dobroveče, dušice. I znam da ja uvek ostavim onako, iako je ovde zapravo trešnjica na torti Milena. Ok, jasno mi je, najmanje me vole su svih. Jasno mi je, tako da... Najslađe za kraj. Da, da, baš najslađe. Dobroveče svima vama, dobroveče publici i gledalcima Kremalih ekrana. Dušice, po svemu sudeći, po svemu onome što znam, siguran sam da će ovo, a bit ćeš saglasan sa mnom, da će ovo veče biti veče koje obećava. Čeka nas mnogo toga. Zadrugari su nikad aktivniji što za crnim stolom, što van crnog stola, te s toga imamo što šta da ih pitamo. Ali pre svega toga pretpostavljam da ćemo imati nešto vrlo interesantno. Pa da, ja sve vreme gledam sada ovde po studiju i razmišljam da li je to naše iznenađenje sa kojim ćemo započeti ovu noć, da li je već pristiglo. No, hajde pre toga da vas pitam kako vam se čini ova nedelja koja je za nama u Zadruzi, svi ti definitivno ulaženje u vezu, je li tako, Filipa Cara i Sandre Čaprić? Jeste, to je ozvaničeno koliko smo upućeni, da. Jeste. Pa dobro, mislim da je Filip mnogo doprineo. Imali ljubavi posle Maje? Pa, imali ljubavi, ne znam. Slušao sam Filipa dok je pričao, baš dok je vagao između Maje i Sandre i negde se ovih dana izjašnjavao za crnim stolom da kada sve sabere i oduzme, ili što bi naš narod rekao kada stavi na tas, da je nekako Sandra ipak njegov izbor i da misli da mu je možda sličnija senzibilitetu i da bi sa njom možda mogao da uplovi u tu neku mirnu luku dok je sa Majom imao možda malo haotičan odnos. Sad, s druge strane, postavlja se pitanje da li je ispao fair prema Maji. Da li se to tako radi? Pa ne bih rekao. Ili ja pogrešno radim celog života, što nije isključeno? Jel to uzmeš kao pa sabereš i kažeš dobro, hajde, ček da vidimo, ako... Imamo što smo imali ovde kod ove jedne osobe, imamo to je plus. Ovde imamo jedan minus i ti lepo sedneš, tako trezveno glavom razmišljaš. Ja stvarno verujem to kao ljubav, kao dopao mi se, pa mi se nasmešio, pa mi dono kinder jaje. To je zato što između njih emocije postoje. Pa stvarno vidi, ni oni više ne veruju kinder jaje. Stvarno, ne verujete više. Mislim, kinder je s nekim briljantom. U igračkici. Igračkica. Meni je najsmješnije što se oni i dalje pribojavaju, to je sve vreme se pribojavaju da će Maja da uđe i da će sve da pokvari. I ja mislim da bi stvarno bilo najzanimljivije da Maja uđe. I mislim da će oni uvek biti u toj nekoj neizvesnosti i da će uvek strahovati od toga sve vreme dok ona ne uđe. Ja sam držala da hoće. Moramo da budemo saglasni da su se mnogi muškarci iz zadruge koji su bili sa Majom, da li u vezi, da li u nekom ovakvom ili onakvom odnosu, u mnogo slučajeva ogrešili o isto tu Maju, zato što u nekim trenucima im je ona odgovarala i bila im je super i tako dalje, a onda se posle sve preokrene pa joj sada traže dlaku u jajetu i u prvi plan ističu sve te možda neke njene manjkavosti, odnosno loše strane i postupke, dok im nekada sve to nije smetalo. Ali pate za njom. Pate. Pa Maja je fatalna žena. Da, ali deluje da se Filip Car tu stvarno
Mislim, nije se baš nešto mnogo razmišljao, da se razumemo, brzo je on to iskalkulisao, od onih poljubaca koji su bili, navodno, ovlaž, pa samo tu, pa do definitivnog ulaska u vezu. Ali on gledao nju malo na drugačiji način, čini mi se, nazivajući je lemurom, ali to je njihov interna neka šala bila i on je govorio, ali lemur je ono, posebna glava, posebna priča za sebe. Kao da je cenio i nekako ljudski i prijateljski, a ne samo u tom nekom emotivnom, da ne kažem, onom seksualnom smislu. Jeste, pa i Filip je, slušali smo ga svih prethodnih dana i nedelja, u više navrata isticao da bilo da on bude sa Majom u vezi ili ne, da bi voleo da ona i dalje bude prisutna u njegovom životu kao osoba i kao prijatelj, zato što je Maja stvarno po njegovim parametrima kvalitetna devojka, ozbiljan drugi, neko koga treba imati u svojoj blizini, sad u ovakvom ili onakvom obliku, da tako kažem. Ali ostaje da vidimo da li će uspeti da možda nekada izglede te odnose i da svedu račune, što bi se rekao. Dobro, Filip je neko ko voli takve, da kažemo, malo luckaste žene. To smo videli i u vezi sa Minom Vrbaški, naravno i sa Majom, a da li će tako biti i sa Sandrom, ne znam. Ne znam šta bih rekla. Još uvek mi je sve onako u povoju. Nisam sigurna da li će baš veza opstati i da li će ona njemu da prija, da kažemo, na neke duže staze, kao što je to, na primjer, bio slučaj sa Minom, da, i sa, eto, Majom, na primjer. Čekaj, što se dešava na ovoj relaciji Marko i Sandra Rešić? To je posebno interesantno, meni lično bar, ali vidim i svima, pogotovo za drugarima, ali i gledalcima. Samo se bojim da za drugari ne izvrše toliki pritisak nad njima dvoma. Sandra je sama istakla da joj smeta taj pritisak i iščekivanje kada će se nešto konkretno desiti, šta će, kada će. Kada kreneš na engleski, dođeš na slavu i svi kažu, hajde priđaj engleski. Da, hajde da čujemo šta si naučila, kako se kaže ovo ili ono. Mislim da bi za drugari trebalo malo samo da ih pusti ili bar prividno da to ne bude toliko očigledno. Dovoljno im je 180 dešta. Da toga nečega i mislim da bi se tek onda možda opustili i konkretizovali te stvari mnogo brže. Već su se opustili, već su sad opušteni. Dobro, bili su prisni i u krevetu, to se i sinoć videlo njih dvoje, ali mi je interesantno za Sandru koja je prethodnu sezonu izdržala bez momka i totalno je bila po strani što se tiče svega toga. Da nije bilo ona za drugovizije, ne bi bilo nikakvog poljubca. I sad prvi put vidim da ona u stvari pokazuje neke malo veće emocije. Da. E sada, ja moram da vam kažem, retko kad se dešavaju ovakve situacije kao što će se desiti upravo ova večeras. I moram da vam kažem da vi znate da veliki šef je onako mekog srca, posebno kada neko za svoje postupke pokaže izuzetno kajanje. Sa druge strane, toliko je bilo pisanih peticija da se ova osoba pojavi u zadruzi. Toliko je bilo anketa raznih na raznim portalima. Da li želite da je gledate u zadruzi ili ne, da jednostavno mi smo odlučili da poslušamo puls publike. Ali posebno kada smo pročitali rečenice u kojima je ona rekla ovako. Hvala vam što ste me izvukli iz pakla i pozvali da postanem učesnik zadruge 1. Uz pomoć tog učestvovanja sam sebi i mom sinu sagradila dom. Hvala produkciji što su brinuli o meni, o mom plodu, sada već velikom, zlatnom, prepametnom dečaku koji se rodio ubrzo posle završetka zadruge. Hvala vam što ste me tolerisali svih ovih godina, sve moje ispade, što ste uvijek imali empatije prema mom ishitrenom, bezobraznom i slobodno mogu reći bolesnom ponašanju u nekim trenucima, a nažalost bilo ih je pregršt. I pored svega toga ste mi iznova davali priliku da zaradim, jer sam samohrana majka, jer imate srce i dušu kao nebo. Na zahtev velikog dijela publike vraća se u zadrugu Miljana Kulić. Iako vi trenutno ne vidite da je ovo Miljana. Miljana. Dobro večer, dušice. Dobro večer, moramo zbog mera samo da se rukujemo. Ja bih te zagrlila. Miksi. Jedva sam te prepoznala. Pa nisam. Dobroveče svim gledalcima. Dobroveče, dušice, tebi. Dobroveče. Ja bih pre svega, naravno, da se zahvalim velikom šefu i velikoj šefici. Ovo je stvarno Miljana, da znate. Da, ja sam. Da, ovo je za drugara. Mogu ja sada malo... Da molim te da vidimo kako si lepa. Moram samo Miljana da kažem.
Kim Kardashian na aparatima. Ma, bravo! Kim Kardashian na aparatima. Može da se pakuje da ide kuće. Tako je, Met Gala je u Šimanovcima. Mogu samo da se zahvalim velikom šefu i velikoj šefici što su mi omogućili da se po ko zna koji put samo diskvalifikujem, bez ikakvog razloga, bez nekih... Da, uopšte nam nije bilo jasno šta se dogodilo. Pa dogodilo se